begin to eat the dust of Baja California. Parkur predstavlja veštinu efikasnosti kretanja kroz urbanu sredinu, koristi samo naše telo i pri tome. Akrobacije ne spadaju u parkuru. Zašto? Definicija parkura je efikasnost kretanja, a ako mi uradimo, na primjer, neki salto, to će usporiti naše kretanje, samim tim akrobacije ne spadaju u parkur. Mi smo zajedno u školi krenuli se bavimo parkurom i onda smo dostali preko interneta smo se našli. U ekipi nas ima 7 i trenamo već 3 godine. Privuklo me efikasnost kretanja. Mi nismo baš prvi koji smo krenuli da se bavimo time, postoje i drugi ljudi, postoje jako dobri ljudi i jako su nam dobri prijatelji, imamo baš dobre kontakte i redovno idemo u drugi gradove, u Novi Sad, Beograd najviše, treniramo i super se družimo i uvek bude super atmosfera. Pošto koncept parkura je efikasnost kretanja i sloboda kretanja, samim tim ne postoji nikak takmičenje zašto bi to narušilo tu definiciju. Svaki put pre treninga radimo kardio trening, znači trčimo i radimo zagrevanje i samim tim smanjujemo šanse da se povredimo. Delo je opasno, ali nije opasno zato što opasno je koliko mi želimo da bude opasno. Parkur grupa u Zrenjaninu se zove Parkur 023. Naši planovi su da napredujemo i da po mogućnosti da se održavaju trening u Zrenjaninu. Mogu se javiti preko MySpace i Facebooka Parkur 023.